Evo ti globočica. Ovo je? Da, nemoj da mi sakje zastani mi. A ovo sa ribari se vije? Ili ribari, tu kad ste guvac o kajčina i se prefalja globočica. Aha. To je selo to potopeno. Mi se čini ste ga su bile teška tka. Možda ko malo na ekskursu. Ne, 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 kao postar. Jer se ja ne ovo se ti je Globočićsko jezero, znači sve piško. Da, da, ne mora da skačeme. Ovo je sad Globočića, novo to selo napajano gore tesno. To je sve dolu pod podvoda selo. Tamo pravo? Da, da, da. I to je golema reka, baš dio Hristovija ništa teče. Crkvata dolu isto se gleda pod topenom, a sad ne možemo da je vidimo. Ili na vraćanje, ili na vraćanje. Na vraćanje, na vraćanje. Ajde, ajde. Čisto da znaješ. Dobro, dobro. I se ovo je preko Debari da njemo, tako? Ne, preko Kočani. Normalno preko Debari. Ne bih su bil po ovoj put, dva, tri puti. Ne bih ovo zeleno ovdje. Kod Rimov interesa je predel. A ovo? Da, da. A, wow, wow. A ovo? Ovo odmara oči, ja? Da, da. Lele u bajne. Ovo oči od Marago. Da li. Pa što gdje na očari zovde? Pa na očari za sunce. Crvene, žute, zelene, sve se vidi, samo sunce se ne vidi. Ама беби, беби дол ми легна у кола. Беби дол има тегмено. У кола на пашка. Ovo što je? Brana, da je brana. A, ima je.